Porodični kutak u koji ulazim odiše mirom i nekom posebnom toplinom. Za nju je zadužena naša sagovornica koja kaže da je za uspeh potrebna i vera u ono što se radi i podrška, naravno, najbližih. Natašu Panić čini se ne treba posebno predstavljati jer je ona davno svojim delima potvrdila svoje mesto na književnom nebu i danas ih ispisuje istražujući svoje mogućnosti i sposobnost nalaženja u žanrovima njoj nepoznatim. Sa radošću se priseća svojih početaka. Onda je u Dečijim novinama bio raspisan konkurs za najbolju proletnu pesmu. Ja sam napisala pesmu o Visibabi, ali sam htela da to nekako bude moja tajna. Onda mi je drugarica pomogla da mi to pošaljemo. I ja sam se potpisala imenom Ena Čoban, jer se tako zvala devojka moga strica koja je bila iz Amerike. I stigne pismo u školi. Učitelj iz drugog odeljenja donosi kod tetke moje učiteljice pismo i kaže mora da je neka zabuna, stiglo je pismo, nagrađena je devojčica, zove se tako i tako, i tetka se setila i kaže imamo mi tog pisa među nama, i onda sam dobila šamar zato što sam pisala tako da ona ne zna, da nisam se potpisala pravim imenom, i sve se to rasplelo kako treba. Ja sam primila nagradu iz ruke Branka Ćopića, bila sam veoma sretna što sam videla živog pisca, i nesretnja jer sam negde pročitala, on je napisao kad se budemo sreli daću vam lešnike. Ja sam se tako nadala da ću dobiti lešnike, ali nisam. I onda je to tako nekako krenulo, počela sam da pišem, da objavljujem u Dečijim novinama. Priču o Nataši Panić i njenom stvaralaštvu, željama i nadanjima vidjet ćete u novom izdanju magazina o kulturi Vox Art, koji emitujemo u sredu 7. oktobra u 21 sat samo na televiziji Pirot.